Napravili smo da projekcija budžeta za 2014. godinu biće oko 586 miliona. Kad kažemo uravnotežen i realan, to je pre svega da omogućimo redovno funkcionisanje, znači svih korisnika i opštine u celini, a takođe i da sve one planiramo, znači one komunalne aktivnosti, infrastrukturne aktivnosti, prema korisnicima planirali smo, takođe imamo i dva nova preduzeća, novo formirana, to je direkcija i javno preduzeće sport i turizam. I pre svega tu će nam takođe biti neophodno da dosta stvari uradimo kada su u pitanju ova dva preduzeća. Preneli smo određeno i komunalne aktivnosti, infrastrukturne aktivnosti na direkciju, a takođe i novo formirano preduzeće sportsko-turistički centar obuhvaća, znači, i sport i turizam. I tu takođe imat ćemo određene aktivnosti i investicije koje su planirane za narednu godinu. Ja ću kasnije da se osvrnem na sve ono što je planirano, da. Ali pre svega mislim da budžet je poprilično po prvi put napravljen realno. Naravno, mi se nadamo da ćemo realizovati tu cifru. Ima li neka doza optimizma da se negde dodali očekujući da će biti ili realno? Očekivali smo, ja samo kažem u tom delu negde 40, 50, 60 miliona planirali smo naše aktivnosti prema republičkom budžetu. Ta cifra je skromna, zato što, eto, kažem, od ranijih godina mi smo negde kao lokalna samouprava, dok sam bio i narodni poslanik i do 2012. godine, bukvalno obezbeđivali sredstva po raznoraznim aktivnostima i projektima preko 200 miliona. Mi smo sad namjerno smanjili tu cifru jer znamo kakva je ekonomska i finansijska situacija u državi, ali smo planirali, znači, imamo kvalitetne projekte, imamo kvalitetne zahteve i planirali smo, znači, jedino u tom delu, ali kažem, evo, ko zna koji put spominjem, ako budu izbori, verovatno u tom delu biće manje realizovana sredstva, ali naravno ja očekujem da jedan deo dobar biće realizovan i iz republičkog budžeta, jer imamo tu razno razne konkursi kada su u pitanju i infrastrukturni projekti, imamo tu i direkciju za vodu, gde imamo određene projekte, odnosno nastavnog određenih faza. Pa da, mi imamo sada, znači, dovršetak krajnje četvrte faze, gde računamo da ćemo dobiti određena sredstva, ne bukvalno da dobijemo gratis sredstva, nego da udružimo sredstva koje smo planirali u budžetu zajedno sa ministarstvom i da tu završimo i tu krajnju zadnju kada je u pitanju obuhvat vodosnabdevanje, znači opštine Dimitrovgrad sa prigradskim naseljima, odnosno mesnim zajednicama.